Ženski rukometni klub Pirot započeo je pripreme za novu sezonu u kojoj će se opet takmičiti u Super B ligi Srbije. Ekipa iz prošle sezone je uglavnom na okupu. Prvu prozivku propustile su samo Anita Drinić iz opravdanih razloga i Jelena Stojanović koja je na probi u Niškoj na Isi. Jedino novo ime na jučerašnjem treningu golman Lucija Čvorović koja je došla iz Bele Palanke. Prvom timu su priključene i devojke iz omladinske škole. Klub traga i za pojačanjima, ali to za sada teško ide. Tim od prošle godine, da, jeste, rekli ste Jelena Stojanović, ona je trenutno na Isi na probi, vidjet ćemo šta će tu da bude. Eto, jedino Lucije za sada, iskreno, tragali smo za mnogim igračima, nešto zbog tih kao daljina, drugo je nešto se to tražilo mnogo novca, treće neke ponude koje imamo, to su mlađi igrači koji nam u ovom trenutku ne treba, imamo i mi dovoljno svojih i vidi se iz druge ekipe da kojima ćemo da dajemo šansu i da malo tu one stasaju. Što se tiče Kostura, tu su, ali opet i oni imaju svoje obaveze i na poslu, znate da Grode Vojaka radi i da tu treba minimum dva pojačanja da bismo eto i odmarali igrače i da bi imali roster u ekipi. Na prvom treningu devojke su igrale fudbal. U prvih desetak dana treniraće na keju i otvorenim terenima, a posle 20. avgusta vraćaju se u halu kej gde će raditi sa loptom. Prve trening utakmice treba očekivati početkom septembra. Pa ćemo mi tih desetak dana da iskoristimo za eto, fizičku spremu, radit ćemo 2-2-1, imaće devojke malo i bazen za opuštanje, saunu, ali u principu ovo je najteži deo, znaju one same, to moramo da odradimo tu fizičku spremu, da se fizički dobro pripremimo, da ne dođe do nekih neplaniranih i neočekivanih povreda. Prošle godine smo to dobro odradili, ja se nadam da ćemo i ovo. I pored obaveza na poslu, nosioci igre u ovoj sezoni bit će sestre Tančić. Za njih su ovo 14. letnje pripreme. Selena Tančić veruje da uz neko pojačanje, ova ekipa ima kvalitet za Super B ligu. Čekuje nas najteži deo, to su letnje pripreme. To ja mislim da ni jedan igrač ne voli, jedva čekamo da uđemo u halu i da uzmemo loptu u ruke. Raduje me da ima puno mlađe dece i mlađih devojčica zato što je vreme da se ekipa, brojnost ekipe popravi i da imamo klupu koja može da nas zameni dostojno. Mi stvarno verujemo u vas, ali očekujemo i neka pojačanja da bi vama bilo lakše. Za sada je to, nadamo se i mi još nekim pojačanjima, jer uz nas sigurno još jedan do dva iskusna igrača fale da bi mogle da se borimo sa ekipama u Super B ligi, jer je kvalitet lige znatno bolji nego prva liga istoka. Prvi trening utakmice treba očekivati početkom septembra, poznati i kalendar takmičenja. Prvenstvo Super B lige počinje 18. septembra. Ženski rukometni klub Pirot u prvom kolu igra protiv Kučeva. Ima nekih najava da je Kučevo odustalo od takmičenja. Da li će ih zameniti neka druga ekipa ili ne, znaće se narednih dana.